Prvi u Srbiji, treći u svetu. Retko koji sportista ovakve rezultate postigne za samo dve godine takmičenja. Ipak, to je pošlo za rukom 22-godišnjem bodybuilderu Milošu Iliću iz Knjaževca. Kada krenete time da se bavite, kada idete tim putem, naravno, naučite sve čega morate da se odreknete, naravno, nije ništa lako. Znači, mora se unositi hrana koja je potrebna da se izgradi dobra i kvalitetna muskulatura. Treninzi jesu teški, naporni i samo poziranje na takmičenje je dosta naporno i mora to dosta dobro da se nauči. Ali u svakom slučaju, ako nešto volite, nije ništa teško. Miloš je član bodybuilding kluba iz Ćuprije, gde radi sa trenerom Sašom Dimitrijevićem, a njegov cilj je da jednoga dana postane profesionalac, u čemu ima svesrdnu podršku porodice. Dug je put do tamo, ali ja verujem u njega, on je uporan, disciplinovan i predan u tome čime se bavi. Ja mu želim sve najbolje što je do nas, mi ćemo mu pomoći. Za ovakve uspehe potrebno je izdvojiti oko 500 evra mesečno, koliko porodica sa jednim zaposlenim članom trenutno ne može da obezbedi. Ipak, za sada se nekako snalaze, a kako kaže Miloševa majka, najveća nagrada im je kada vide sina na takmičarskoj bini. I kad izađe, ono je stvarno prelepo. Prelepo je videti te ljude i lepotu tela. Miloš je nedavno ostao bez posla, što je dodatno otežalo situaciju, ali kako kaže, želja za uspehom veća je od svih nedaća i on je siguran da će na kraju ostvariti svoje snove. Knjaževac, Snežana Stanojević, Pink televizija.